Dobro jutro. Komisija za dodelu nagrada Svetislav Milić Mladima od srca donela je jednoglasnu odluku da dobitnik nagrade u oblasti humanitarnog rada i mirne borbe za ljudska prava ove godine bude Magdalena Stanković iz opštine Žitorađa, male opštine sa juga Srbije. Magdalena nije obična tinejdžerka, ona je simbol hrabrosti, odanosti i ljubavi, a njena životna priča je inspiracija za sve nas. Sa svega 16 godina Magdalena je suočena sa stvarnošću koja bi trebala da je mimoiđe u tom uzrastu, dijagnozom teške bolesti njene starije sestre Marije. Umesto da se prepusti osjećaju bespomoćnosti, Magdalena je hrabro zakoračila u borbu za život svoje sestre, spremna da preduzme sve što je u njenoj moći kako bi joj spasila život. Njihova neraskidiva veza postala je još jača u tom teškom trenutku. Svojim postupkom je opravdala čuvenu krilaticu da je porodica luka mira u olujama života. Magdalena je pokrenula akcije koje su podigle celu naciju. Organizovala je koncerte, zabave, postavila je kutije za donacije i obišla sve manifestacije u okolini kako bi prikupila novac za Marijino lečenje. Njena snaga i upornost su bile usmerene prema jednom cilju, da Marija ozdravi. Ali ova priča nije samo priča o borbi za život. To je priča o ljubavi i odanosti dve sestre koje su pokazale svetu koliko je moćna veza između njih. Magdalena, tako mlada, nosila je teret odgovornosti, ali i svetlost nade u svojim očima. Njena ljubav prema sestri nije poznavala granice. Danju i noću radila je sve što je mogla kako bi obezbedila sestri šansu za zdrav život, a njen trud se isplatio. Novac je prikupljen, Marija je prošla operaciju, a Magdalena je bila uz nju svakog koraka. Magdalena je radila sa školom, lokalnom samoupravom i brojnim firmama kako bi prikupila sredstva. Za malo više od mesec dana uspeli su da prikupe 30.000 evra i Mariju pošalju na operaciju u Tursku. Ova životna priča nas podsjeća na snagu ljubavi i odanosti, na neraskidivu vezu između dve sestre. Magdalena nas uči da nema prepreke koju ne možemo prevazići kada smo okruženi podrškom voljenih osoba. Njena priča nam pokazuje da ljubav može pobediti čak i najveće izazove života i da su sestre pravi blagoslov koji nam pomaže da prebrodimo najteže trenutke. Zbog svoje izuzetne hrabrosti, odanosti i nesebične posvećenosti spašavanju života svoje sestre, gospođica Magdalena Stanković zaslužuje nagradu Svetislav Milić Mladima od srca. Njeno delo je inspiracija i primer za sve nas i mi joj sa ponosom dodeljujemo ovu nagradu. Nagrada će joj biti uručena 15. novembra u Nišu, u Narodnom pozorištu, tačno u podne.